mowing my front lawn. I know they're all thinking I'm so wide and nerdy. Think I'm just too wide and nerdy. Think I'm just too wide and nerdy. Can't you see I'm wide and nerdy? Look at me, I'm wide and nerdy. Jedno vreme baš nisam snimao, a za to imam odličan razlog. 12. marta mi je bio rođendan, napunio sam 33 godine. Koliko imaš godina? 18. Koliko imaš godina? 19. Zato ovom prilikom želim da kažem jedno veliko hvala momcima iz fan grupe sa Face-a na ovom predivnom poklonu. Momci, hvala za tortu. I svima vama koji ste mi čestitali putem društvenih mreža. A da, i kakav je to rođendan bez poklona? Pre 15-ak dana sam naručio, to jest sam sebi kupio, poklon za rođendan. I možda je to još jedan razlog zašto sam ovoliko dugo čekao da snimim ovaj vlog. Da, poklon koji sam sam sebi kupio je stigao iz Londona, pošto ovde kod nas nema gde da se kupi, jako je teško. Sada imam toliko godina da šta god poželim mogu i da kupim. Da, naravno, od Branka stižu časopisi iz Londona. Cool fotka. Iz Londona su stigli časopisi, ali to nije to. Glavna stvar se nalazi u ovoj kutiji. Moja nova zanimacija, električni. Mislim, kad već kopiram Casey-a, da budem 100% kopija. 100%. Dobro, do duše manji od boosted boarda, ali ovo je baš električni skateboard. Ne znam, kao što sam i pre rekao, kod nas jako retko može da se nađe, a u inostranstvu ovi električni skateboardi ili ti longboardovi, boosted boardovi su jako popularni i jako dostupni. Eto, i gledajući sve poznate svetske youtubere poput Casey-a, Petera, poželeo sam i ja da imam jedan električni skateboard. Skupio pare, kontaktirao svog prijatelja u Londonu i naručio preko eBay-a.
definitivno za mene najbolji poklon. Ok, recenziju ovog skejta radim u nekom od narednih vlogova kada ga budem više istestirao, to je to. Generalno, to bi bilo to. Svima vama veliko hvala na lepim željama, a ja sada idem da probam ovu stvarčicu. Moment Jackson knew. He fucked up. Kako se nešto vidim u svetlu. Ah, to je to, ovo je bila mala test vožnja ovog novog električnog skateboarda ili ti boosted boarda, kako ga već. Prvi utisci, jako zabavna stvar, za mene možda malo spora, s obzirom da prvi put stajem na ovako nešto, dobar sam. I to bi bilo to, neke veće utiske o ovom bordu imat ćete za par dana, za sada idem da vežbam. Pali na drugu, pali na drugu. Imam da je. Aha. Srećan rođen. Hvala. Hvala. Izvini, nismo mogli ranije. Ovu, pogledaj ga. Srećan rođen. Srećan rođen, evo, Dašiću. Čekaj, pali blic, molim te. Pali blic. Samo je, bili smo čokolada. Pogledaj, vi mislite. Ovo vas je čokolada. E, hvala vam puno. Ajde, ništa, ajde da jedemo tortu.